Kako li je to leteti? Luna! Lisice ne lete. Možda ova lisica može. Za let treba mnogo vežbe. Vežbaću svaki dan. Možda bi trebalo da prestaneš. Ne. Još samo jedan pokušaj. Šta planiraš? Da pokušam još jednom. Luna! Drži se, Milo. Smislit ću nešto. Luna! Moramo biti pažljivi. Uspeli smo. Znaš šta? Malo si ipak letela. Samo malo.